A ljudi, evo nas u još jednom epizodi, ja sam Johnny Stone, a ovo je Lifeless Planet, valjda tako se nešto zove. The Town, zašto mi se vidi miš sada, bre? Okej. Okay. Kažem šta se ovdje dešava. Tu je prekinuta struja. Kako oni imaju struje, kada je tu prekinuta. Dobro. Vjerojatno i nemaju struje. Djeluje mi kao divlji zapad, brad. Tamo je nekada ruska zastava, šta je to? What is the point of all this? Okay. I need to stay calm. Okay. Nije mu baš svejedno što sve ovo vidi. Iznenađenje, šokuje. Nominal. Меня нет слов, чтобы выразить свою гордость в связи с началом наших экспериментов здесь, в этом новом мире. Когда мне описывали зеленый огонь, это звучало неправдоподобно, как будто из мультфильма. Я и не мог представить себе, что увижу такой красочный мир. Я просто ошеломлен его красотой. И теперь нам предстоит трудный путь по оккультуриванию этой планеты на благо нашей Родины. Правительство Запада расценивает наши намерения как агрессивные. Они не признают наш суверенитет. Там нечто пишет. Советского Союза. Там было мрзко, читаем все. Главное, да, руси су ту. Ne mogu da uđem negdje. Ne mogu. How is this possible? Kako je moguće? Nemam pojma, brate. Jedna tamo neka velika kuća. Zgrada, šta je to? Maybe that trackway will lead me to my crew. U levo je ima nešto desno. Bilo tu još nešto da se pokopim možda. Ok, tamo ograda. To uglavnom znači da ne smijem da idem tamo. Vamo ne želimo da padnemo. Već ćemo se držimo puta. Whip. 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 Ok. Tamo tamo, bre. Zdjelo mi kao neko groblje, bre. Jeste jebo. To zapravo ima jedno groblje. Tamo ima, brate, što ja dižem glavu kao da vidim preko. These graves seem pretty makeshift. Like they were in a hurry to bury the bodies. Okay. Tamo ima nešto, neka grobnica. Gdje ćemo prvo? Čemo tamo ili ovdje? Čuje neki zvuk, paranoiše mi, idemo vamo. Prvo ćemo tu da imamo što ima. Kako interesantno. Nešto se čuje. Nekih... Moram da nađem dva dijela, te neke šifre. Ali ćemo prvo da skočimo odavde, uhuuu! Jer je to uvijek interesantno. Idemo sada da vidimo tamo do one velike kuće, šta tamo ima. Sada će biti nešto interesantno. Ali ti gledaj tu za... Aha, ima tamo još nešto, nisam vidio. Ova kuća je ladno zakopana, brate, od peska šta li već. Ako je ono ovako zakopano, pa tu nije niko živa 100 godina. Okej. Okay. Nekome nedostaje kuća. Nas to ne interesuje, idemo da vidimo prvo vamo što ima.
Pratimo ovaj naš puteljak. Beži bre od mene. Be. Ju, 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 ju. Ovo mene vija. Tripuje me, brate. Vidim da je unutra nešto. Neki švabo, brat. Si dobro, brat. I think there may be some air canisters in that town. Okay, you're gonna be all right now. Just hang in there, buddy. Dobro, lik izboden krvari, brate. Šta će ga progutat nešto? Znao sam. Lik je samo nestao, razumiješ? Nestao je lik. Ok, dobili smo taj jedan kod, 331. Trebamo da nađemo još jedan. Koji ko zna gde je. Gore, ne mogu da idem. Ako izađemo ovdje će mi opet početi vidjeti ovo. Neće. Znači, cool je. Ovo nema šta da radim. Sve sve ta ograda. Brate, ovi zvuk koji me tripuju do bola. Ovamo vidim nešto, to me interesuje, šta je. Kao da je nešto zakopano. Kosti, bre. Vidiš ovo što viri iz zemlje? Šta je to, bre? Kao da sam to video kad se vrte onaj tornado, od dole se... ...uprca. Okej. Tu nema ništa onda. Možda je jedan kod bio u gradu, vrat. Just tu, selo. Gradičku. Imam slabo kiselnika, moram brzo da dođem do kiselnika. Brzo. Tu je bio kiselnik. Ajmo. Trči. Ok, kaže imam još 8 sati otprilike. Cool, cool. 8 sati je sasvim dovoljno. Ali ja ovdje ne vidim više ništa, brad. Idem da imam sve kuće da obiđem. Da ne omošim nešto. A evo, našao sam ga, brad. Tu je gore nešto. Prepoznam da moram ići sa kuće na kuću nekako. Kako se popet... Aha. Možda bure mogu da pomeram. To bi bilo logično. Pa da. Bure mogu da pomeram. Evo nas. Ujeboh je. Kurat. Ja ga, 549, našao sam i drugi kod. Kako mi je istripovalo ovo. Zbite ako ovo srušim antenu. Ovo ne mogu da srušim. Samo sam ono mogu da srušim. Zašto sam ono? Ok, nebitno. Znači, našao sam taj kod. Ili ima tu još nešto da pokupi? Nema. Nema. Da li mogu napuniti ovo? Ok. Sve on neki dobar. Idemo sad brate u onaj, onu katakombu, šta li je već brad. Neko atomsko sklonište. Šta je tu bilo? O, kao da je neki toranj. U kući su drveta. Zašto je ovo ovako? A, tu je bilo još neka katakomba. Bro? Ajde, šta se sad potresa? Idemo unutra, brate, opusti se, mantore. E. R1.
research complex. Oh, te gledaj ti, koliki je ovo tunel zapravo. Sam samo pao, ja ne mogu da se vratim uopšte. Ovo su urušili ili šta već. Pa da. Ko zna odakle iš ovaj tunel. Gledaj ti šta oni rade, evo. Od svega što bi mogao da radiš na nove planete, ti radiš ovo, brad. Stvarno. Stvarno strašno. Ljudi, to je to sa ovom epizodom. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.